ja juče u grad i ponesem ovaj pametni telefon. I, ono, bilo je jača ona sila, elektromagnetna sila, ključeve preko ovih ometača i ja da zovem čoveka, da se dogovori nešto, i meni gasi non stop ovaj telefon. A ja poneo onaj običan ne može da mu uđe u sistem. Ja ponesem ovaj mali i ja alo i dogovorim se. Znači ne ometaju ove elektromagnetne. Ja kažem, u kojoj si ti ulici ovo? Ja zovem na telefon, kažem, po kojoj si ti ulici ovo? Jesi ovoga Vojvode Mišića ili ovoga Vuka Karadžića?